I pozdrav svima, evo nas u još jednom novom klipu. Ovaj put radimo nešto za kuću, a to je, kako se beše zove, Lift TV. Znači, polica na kojoj će da se uvlači i izvlači TV. TV će biti unutra, znači pritiskom na dugme, on izlazi napolje, pali se istog trenutka, ali dodat ćemo još jednu stvar na samoj toj komodi ili kako već da je nazovem, dodat ćemo kamin. Tako da će i on da se potencira u trenutku paljenja ili ti lifta da podigne TV i u istog trenutka se pali i taj kamin ispred da bi dobili još nekako lepši efekat.
I sad, pošto smo odradili sam lift, to jest samo dizanje i spuštanje, sada radimo nosač. Konkretno nosač TV-a koji će biti uži nego uopšte i TV, da se ne bi video, on će biti sa zadnje strane. Znači bit će jedna tabla, možda 60 cm koja će ići iza TV-a. Tako da sada radimo prečke, nosače i onda radimo tablu koja će da klizi unutar toga. What we do here is go back.
I evo, nakon što smo na CNC-u uradili, izrezali ovu tablu prednju, sada je vreme da je napunimo smolom. U pitanju je nemačka smola, znači ovo sada što ćemo da koristimo, to je u pitanju nemačka smola u originalnoj ambalaži. Može da se koristi i za nakite, za izlivanje stolova, za podove, za lamiranje. Možete da posetite sajt, tako reći purenaturdesign.com. Tamo imate sve modele koji su izrađeni od smole. Naručivanje možete preko broja telefona koji ćete vidjeti u uglu, a možete i putem sajta. Tako da, eto, što se tiče toga, purenatur-design.com, to im je sajt. Oni su mi obezbedili smolu, tako da sada izlivamo ovu prednju ploču Lift PV. Uživajte u nastavku.
What we do here is go back.
I eto, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Kamin, imitacija naravno, i TV, smola, hrastovina i led trake. Sve to u kompletu možete napraviti ovako nešto. Hvala svima na velikoj podršci. Cena ovog čuda je nekih TV, kamin, hrast, smola, led trake, konstrukcija, motor, to jest nosač, lift za TV, izađe oko 1500 €. To vam je u kompletu sa TV. Znači vi možete manji TV, odmah vam je manja cena, kamin izađe nekih 15.000 dinara, možda i malo više, i to sve kad sklopite dobijate ovako nešto. Dimenzija je 60 širina, zapravo dubina, puta 160, puta u visinu 90. E sad, šta imamo još? Kao što vidite, on vrlo lako može da se pomera. Bukvalno jednim prstom. A zašto? Zato što su dole točkovi. Naravno da se ne vide, ovaj skrivač je to odradio da se točkovi ne vide, ali da bi lakše moglo da se obriše iza, da se pomeri u neki drugi deo gde god želite, pošto ćemo mi to da koristimo kad dođe zima i kad bude ta zimska idila ili ti novogodišnji one čarolije, postavimo jelku i sve ostale stvari kod kamina, nažalost ne pravog, imitacije, ali eto, može i tako da se. Izvinjavam se što sam ovako kaljav, ja sam iz radionice bukvalno došao gore da snimim ovaj završni deo. Znači ovdje je korišten hrast, epoksi smola, veštački kamin, TV, elektromotor, to jest motor za podizanje roletni sa onom njenom i oklagijom. Unutra imate mikroprekidače koji to sve potenciraju, pale i gase u trenutku. Daljinski se koristi jedan jedini, to je daljinski od motora za podizanje TV-a,
tako je sve napravljeno na mikroprekidače, da kad potenciramo podizanje televizora, istog trenutka dobija sve ostalo struju i pali se. To je to, vi napišite šta mislite, udarite like, share, sub i napišite šta bi želeli sljedeće da vidite da se napravi. Sad ne znam da li vam ponudim neke stvari, imao sam u planu da odradim jedan akvarijum, veći, isto slično nešto, jer ja ne mogu to da bude prosto, mora kod mene uvijek da bude prosto prošireno. Tako da razmišljao sam neki akvarijum, bukvalno akvarijum da bude i da se unutra odradi sve kako treba, sa svim pumpama i ostalim stvarima, a vi, eto, napišite u komentarima šta mislite o tome. I da, razmišljao sam lavabo da odradim, lavabo u kompletu, znači gornja ploča sa lavabom da bude u jednom parčitu drveta i naravno sve da bude u drveta. Pošto mi je propalo ovo, vidjet ćete u neki od narednih klipova, propalo mi je ovo kupatilo zato što je od iverice i ne može više da traje od, ne znam koliko nama traje, ali sigurno 4 godine, gotovo, Blaga ga je pojela i onda gledam sada nešto od hrasta ili možda trešnje crvene da odradim za kupatilo. Eto, napišite neki komentar, lajkujte, šerujte, subajte se, ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom od narednih klipova. Pozdrav!